A sada informacije iz Novog Sada. U gradskoj izbornoj komisiji nalazi se naša reporterka Nataša Anđelić. Tamo je održana konferencija za novinare, pa da čujemo koje informacije dolaze odatle. Tako je, upravo je i održana konferencija za novinare. Tu smo saznali da su sva biračka mesta u Novom Sadu, svih 222, zatvorena u 8 časova. Po čemu tvrde da nije bilo nepravilnosti niti prekida. Ono što su izneli kao poslednje podatke su podatke o izlaznosti od 18 časova. U Novom Sadu je do 18 časova izašlo na izbore 40,96% upisanih birača. Gradska izborna komisija do 18 časova funkcionisala je u Skupštini grada. Nakon toga preselili su se u master centar Novosadskog sajma, gde će uskoro početi da pristiže izborni materijal i gde će timovi Gradske izborne komisije prebrojavati glasačke listiće, pa će sukcesivno i iznositi podatke o izlaznosti i o rezultatima izbora u Novom Sadu. Toliko za sada, studio.